torta sa jagodama sastojci za koru 300g mlevenog keksa plazme 125g maslaca margarina 130 ml mleka za fil 250g šlaga 250 ml mleka 2 kašike kisele pavlake 2 kašike šećera u prahu 1 kesica 10g želatina 40 ml vode 350g jagoda za ukrašavanje 100 g čokolade, 3 kašike mleka, 1 kašika, уља 10 minus 15 jagoda priprema uvutiti maslac, margarin, dodati mleveni keks i mleko i izmešati. Na tacnu staviti obruč, 26 cm, i napraviti koru. Želatin sipati u šerpicu, dodati vodu, ostaviti desetak minuta. Zatim zagrejati, ali da ne provri, samo da se otopi. Prohladiti. Šlag umutiti sa mlekom. Dodati kiselu pavlaku i šećer u prahu i izmiksati. Umesati i prohlađeni želatin. Jagode očistiti i oprati. Iseći ih na sitne komade i umesati u fil. Fil rasporediti preko kore. Staviti u frižajder da se ohladi i stegne. Skinuti obruč. Čokoladu otopiti sa mlekom i uljem i preliti preko kolača ukrasiti jagodama, vratiti na kratko u frižajder, iseći i poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.